Maja Marinković je sedela za stolom pa je otkrila za drugarima kakvo je stanje sa Janjušem i njom, a oni su bili radoznali da čuju da li su se pomirili. Ja sam kriva, rekla je Maja. Maja je otešla i do Marka Đedovića pa mu ispričala kako se osjeća povodom aktualne situacije, a zatim se pridružila i Janjušu u krevetu. Pomirili smo se, to mi se skupljalo, ja sam nju provocirala, ali ona se mešala. Rekao mi je da više neće reč da progovori sa njom, pričala je Maja.